spomenuli smo Andrej Tate. Kad, ali više ne znam pričam ja o njemu, mnogo, ja njega ne znam mnogo. Znam, ali što više pričaš o njemu, što više pričam ovako i gledam u tebe, nabio cvike, on tako isto nabije cvike. Daj čelav, da skinem onda, brate. Čelav, i drži bradu. Daj da skinem i onda. Brate, znači prvi komentar, će, prvi komentar će dole biti, brate, Andrej Tate. Znači, ne, znači prvi komentar je Andrej Tate. Da taj nosi naočale non stop. Brate, nosi naočale, tako brate, iste cvike i sve taj fazon, brate. Tako da ga skinu u original. Ne, sad ću ovako, ovo je novi. Ja. A kak je? Sa Sunčana je došao. Jesi ga ispratio što, što stiče njega? Ne znam, njega? Gledao sam ono, izlazi mi na YouTube-u nešto, neke motivacije i to. Ali stvarno nisam, možda sam... Misliš da je skem? Pa normalno da je skem, ali nije bitno što je skem. Bitno da čovjek nešto uradio sa sobom. On je bio neki borac. Tako? Jeste, jeste, imam fighter. Ali ne vidim ja nisam klinac. On je običan, znači ono što priča, ono su fore za malo decu. Ali dobro, ako mu deluje, šta? Ali mu priča prolazi, prodaje. Nisam znao da nosi naočare, sad će bude... Misliš li da nam treba jedan takav na Balkanu? Ma de, mi smo mali. Mislim, na Balkanu previše postoji tako ljudi što prodaju priče, realno.